Odmah nastavljamo razgovor. Poslanici Skupštine Srbije usvojili su izmene i dopune zakona o lokalnim izborima kojima se pomeraju rokovi za raspisivanje i glasanje. Za izmene i dopune zakona o lokalnim izborima glasalo je 165, protiv je bilo 26, dvoje je bilo uzdržano, a 11 nije glasalo. Izmenama i dopunama zakona o lokalnim izborima se omogućava da se beogradski lokalni izbori održe istog dana, 2. juna, što je bio jedan od zahteva opozicije u razgovorima o poboljšanju izbornih uslova. Tim povodom naša gošća je predsednica Narodne skupštine Srbije, Ana Brnabić. Dobro jutro. Dobrodošli. Dobrodošli, naše novo jutro. Pa evo, ajde, taj deo priče je završen, ali ostaje sve ovo gorak ukus, ili tako? Juče smo čuli da se neka zlata žica nalazi ispod žila, ispod skupštine i deo poslanika se priprema da kopa tamo. Šta li? Zlata groznica se vladala u parlamentu, je li to šala bila? Ja ne znam, ja se nadam da je bila neka šala, neki sarkazam. Ne mogu da verujem zaista da neko može biti ozbiljan, da narodni poslanik, šef poslaničke grupe, to je ekološki ustanak, da takve gluposti priča građanima, da ima ekskluzivnu informaciju da se našlo zlato ispod Narodne skupštine. Možete zamisliti i to tamo gde se pravi podzemna garaža. Dakle, možete zamisliti na kojoj to dubini, da tako se nalazi zlato i onda je te laži, onda je vanredni sastanak u vladi, pa ma mislim, ljudi, neozbiljno, stvarno neozbiljno, ali šta da radite, mislim. Ali da se vratimo na ove zahteve opozicije kojih je bilo tri, da kažemo, sve ste ispunili. Dakle, mi se sad pitamo, hoće li biti još, jer to ispada da šta god oni požele, vi im ostvarujete. U svaki dan dođu se novi zahtev. Pa da, mislim, kada pogledate, mi smo, nažalost, u konstantnim izborima, pa praktično od oktobra prošle godine. Jer prvi njihov zahtev je bio da idemo na vanredne parlamentarne beogradske izbore do kraja godine, ultimativno do kraja godine. Ako ne idemo, onda će da blokiraju rad Skupštine, da pozovu na građansku neposlušnost itd. itd. U nadi da će da iskoriste, nažalost, one majske tragedije od 3. i 4. maja i da će na tom talasu negde zaista emotivnog, mislim, nezadovoljstva da uspeju da pobede na tim izborima. Predsednik Vučić je tada rekao pa da pokažemo na kraju krajeva i tolerantnost i demokratiju i to da je uvek ok pitati narod šta misle i da li vlast nije ili jeste izgubila kredibilitet, prihvatio je taj njihov zahtev i raspisao izbore. Imali smo izbore u decembru 2023. I tada praktično smo mi od tada u nekom konstantnom tom izbornom magnovenju. Iako se situacija u svetu komplikuje i svaki dan je sve komplikovanija i svaki dan imate neki novi rat, svaki dan imate neko novo žarište, neku novu nestabilnost, ekonomska situacija u Evropi jako, jako loša, evropski kontinent koji generalno, globalno postaje sve manje konkurentan, privlači sve manje investicija. U svim tim okolnostima Srbija se odlično bori, pritisnuta sa svih strana, ekonomski napreduje, to je sada potvrdio Međunarodni monetarni fond i potpredsednik vlade, ministar financija Siniša Mali, imao jako uspešnu posetu Vašingtonu, zamislite direktorka Međunarodnog monetarnog fonda koja kaže Srbija je svetla tačka na evropskom kontinentu u ekonomskom smislu. Kad smo mogli da zamislimo da će takve stvari da se izgovore, da se čuje. Evo danas je izašao novi izveštaj o stepenu sreće po kojem je Srbija u poslednjih 10 godina najviše napredovala i daleko je na prvom mestu. I to sve pokazuje da smo mi u teškim okolnostima uspeli da idemo napred, da se borimo, da sačuvamo stabilnost i da raskrčimo put, da postignemo sve ono što je obećano građanima. Na kraju krajeva i da idemo dobro u ispunjavanju svega onoga što smo obećali planom Srbija 2027 skoku u budućnost.
Ali nekako uz sve te pritiske, nažalost, mi držimo čitavu 2024. godinu u tom nekom izbornom, predizbornom, postizbornom, kao što kaže i opozicija, stanju. Što je loše, zato što je vama potrebna unutrašnja stabilnost i potrebno vam je da, ok, bili su izbori, sklonite te izbore, završite izborne cikluse, da možete formirati institucije, sve institucije i nastavite da radite, nastavite da se bore. Prvi ustupak je bio... Zbog toga je sad opet, zbog toga je nam bilo važno da se u skladu sa Ustavom i zakonima održe izbori u Beogradu. A da vidimo za sve ove ostale izbore kojima je padao termin juli, avgust, kako ćemo? Ok, na kraju krajeva onda je i predsednik Aleksandar Vučić da bi se smanjile tenzije, da bi postigli koliko toliko zaista unutrašnju stabilnost u tom smislu u parlamentu apelovao da pokušamo sve, da pokažemo konstruktivnost, da usvojimo sve što se može usvojiti, da imamo dijalog, da nastavimo tu komunikaciju i opet došli smo dakle do toga okay, da usvojimo i taj zahtev njihov da ti svi izbori budu 2. juna i na kraju krajeva eto, da završimo te izbore tako i da nastavimo dalje. Da sad, se radi nešto, Expo je tu, samo što nije, jel tako? Tako da je sve to ja razumem, ja zaista razumem da građani onako gledaju na sve to, pa dobro, sad hoćete usvojiti sve što oni kažu, vi ćete izaći u susret. Pa... Ima li kraja tim željama? To je pitanje. Pa da se kopa zlato ispod skupštine, evo, na primjer. Pa neće, mislim, kako da vam kažem, u ovom trenutku zaista je nacionalni interes da dođe do spuštanja tenzija, da postoji taj dijalog između vlasti i opozicije. Koliko god je vlast jaka u parlamentu i nikad jača, rekla bih, onako, samo je ta lista Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane samostalno, ima 129 poslanika. Pa zajedno sa koalicijonim partnerima, dakle sa Socijalističkom partijom Srbije, Jedinstvenom Srbijom, Savezom Vojvođanskih Mađara i nekim drugima, to je praktično skoro dvotrećinska većina u parlamentu. Pa opet pokažete da zarad ozbiljnosti, odgovornosti, poštovanja prema svim građanima Srbije, vi imate dijalog, saslušate i pokušate takođe i da usvojite njihove... Evo, juče nisu došli na sastanak sa Odjerom i sa Odjerom oko tih biračkih spiskova. Jedan deo te opozicije se nije pojavio, a čini se da je to jedna situacija koja je rešena. Sad pratimo svađu u tim opozicijnim krugovima. Ko će biti na izborima, ko neće izaći, ko je prava opozicija, ko nije prava. Društvo ne mora time da se zamara uopšte. Mislim, to jede energiju i... Jede energiju, ali dobro, ja moram opet da se zahvalim svima na korektnosti, zato što smo mi uspeli da uspostavimo taj dijalog u parlamentu. Ti sastanci su izuzetno teški, naporni, ali opet produktivni. I to je najvažnije za naše građane. Mi smo tamo, ne da jedne druge volimo, ali opet koliko toliko da se poštujemo, zato što svako od nas predstavlja određeni broj građana Republike Srbije i da pokažemo da smo odrasli, ozbiljni, odgovorni ljudi. Da možemo da razgovaramo i u tim razgovorima da rešavamo probleme, nekad smo uspešni, nekad smo manje uspešni, ali dobro, i ovo usvajanje izmjena i dopuna zakona o lokalnim izborima je ipak pokazalo da smo na dobrom putu i na pravom putu. I ja ću se kao predsjednica parlamenta truditi zaista da se taj dijalog nastavi i da i mi kao apsolutna većina ipak pokažemo da je na prvom mestu nacionalni interes, da je uvek na prvom mestu Srbija, naš narod, svi naši građani i da bez obzira na političke razlike mi pokušamo oko nekih stvari da napravimo konsenzus koliko god možemo. Da se parlamente matraju priču. Zato što su teški dani su pred nama. Čak više to nije ni pred nama. Mi smo u sred jedne oluje gde različiti vetrovi sa svih strana udaraju po Srbiji. I naše je da držimo taj kurs. Dakle, da razumemo da ljudi, odgovornost je na svima nama. Da pokušamo da imamo
unutrašnju stabilnost u najvećem mogućem spektru, koliko god je to moguće, da pokušamo da postignemo tu unutrašnju stabilnost, taj unutrašnji, opet, dijalog, zato što moramo da napravimo i vreme, prostor, moramo da sačuvamo energiju, da se suprotstavimo svim tim pritiscima. Ali nedostaje takva vrsta razmišljanja. Ja razumem, nažalost, da ne... Tako je. Kod dela opozicije, izvinite što vas prekidam, Vladeta Janković je juče rekao da ne treba Đilas da bude pesimističan, jer ono što u narednim danima će se dogoditi, to su vrlo teški udarci na predsednika Vučića. Kaže, dočekat će ga Srebrenica, članstvo Kosova u Savetu Evrope, dočekat će ga i 3. maj, ta strašna godišnjica. Strašno je to. To ja sam juče i ja sam zaista nisam imala... Šta više da kažem od sramota, sramota, sramota. Ima još nešto. 1000 puta sramota. Da imate čovek koji izađe, mislim, sramota je to pomisliti. Da, naravno. A dodatna je sramota tako nešto izgovoriti. Da kažete svim građanima Srbije da je on, kao jedan od lidera opozicije, sme da kaže da je njihova agenda jasno što gore po Srbiju, to bolje po opoziciju. I ja apelujem na sve ozbiljne i odgovorne ljude iz opozicije, koliko god se mi ne slagali, da se od toga ograde i da takvu izjavu osude. Jer ako se ne ograde i ne osude, znači da se oni slažu sa takvom politikom. A to što se dešava nasilnim guranjem takozvane Republike Kosovo u članstvu u Savetu Evrope, se ne nameće Aleksandru Vučiću, već Srbiji. I ne samo Srbiji, nego čitavom Savetu Evrope. Jer će to biti presedan opet koji otvara i u tom segmentu Pandorinu kutiju. Koji prekršio sva svoja pravila. To što se dešava nasilnim, i to je stvarno nepatvoreno nasilje, nasiljem u Ujedinjenim nacijama, nametanjem te rezolucije o genocidu u Srebrenici. To se ne dešava Aleksandru Vučiću i ne čeka to Aleksandra Vučića, već Srbiju i čitav srpski narod. Dakle, vi gledate jednu nesreću, jedno nametanje najteže moralne i političke i pravne kvalifikacije za Srbiju i srpski narod, koje treba nas da prati generacijama, vi gledate kao vašu šansu i vašu sreću samo zato što vi mislite, pa dobro, možda će to malo da oslabi Aleksandra Vučića. Pa pod jedan, neće to oslabiti Aleksandra Vučića. Zato što čitav naš narod, svi naši građani, naš narod gde god žive u regionu i van regiona, vide koliko se Aleksandar Vučić bori. I tu borbu će ceniti generacije. Kakav god ishod bio, cenit će borba i cenit će hrabrost koju je Aleksandar Vučić ponovo pokazao. Da kaže, dobro, mi smo mali. I da je ovde na preskonferenciji sa Jamesom O'Brienom kaže, ok, Amerika digne jedan prst, to je glas, to su glasovi 70 zemalja, koje se, nažalost, i ne pitaju, nego im Amerika kaže kako treba da glasaju. I mi to znamo. Nećemo ustuknuti i nećemo se predati. I borit ćemo se do poslednjeg daha. I to ima hrabrosti da ponovi, kao što je ono rekao kancelaru Šolcu, kao što je mnogima to govorio na preskonferencijama javno, stojeći pored njih. E tako je rekao i James O'Brien, mi ćemo se boriti. Ne slažemo se sa vama, to što radite nije fair, vi lomite kičmu u Ujedinjenim nacijama, malena Srbija, brojčano malena, će vam se suprotstaviti. I neće to raditi ni tajno, ni skriveno, već jasno, javno, podignute glave. Veoma podao način i pokvaren. I apelovat ćemo na sve slobodarske zemlje da nam se u ovom priključe. Jer je dosta da namećete agendu kao veliki i silni, suprotno proceduri pa same te Bosne i Hercegovine, suprotno Dejtonskom mirovnom sporazumu, suprotno Ustavu Bosne i Hercegovine, bez konsultacija u predsedništvu te zemlje, bez ikakve konsultacije u regionu, bez konsultacije u Ujedinjenim nacijama
i stavljajući tu temu na dnevni red Generalne skupštine, iako je to par excellence tema i jedino i isključivo tema za Savet bezbednosti, mi ćemo vam se suprotstaviti. I vi mislite da će to da to, ako to nasilno proguraju, da će to da štete Aleksandru Vučiću? Ne. Svi će ceniti borbu Aleksandra Vučića. I cenit će ga još više, poštovaće ga još više, voleće ga još više, i ne samo u Srbiji, nego širom sveta, sve slobodarske zemlje. Ali to što je radost dela opozicije, to govori o njima, da njih ne zanima nacionalni interes, ni interes našeg naroda, ni pravda, ni povelja Ujedinjenih nacija, ne zanima ih ništa ukoliko to mogu nekako da stave tamo na račun Aleksandra Vučića. A su i mediji koji to podržavaju i vi ste reagovali na tekst gde kaže Aleksandar Vučić plus Bilja Pilja, brukanje Srbije kad predsjednik zamisli da su Ujedinjene nacije isto što i Pink i Happy. Vi ste reagovali na Twitteru. Ali sramota, ti Šolakovi mediji, i nije meni drago ni to da napišem ni to da kažem. I mislim da sam i to pokazala. Da li ja želim dijalog u ovom društvu? Želim. Ali ljudi, aman zaman. Dakle, u ovakvim situacijama, da vi imate novinara koji u svemu ovome opet može nešto da spočita Aleksandru Vučiću, pa bilo je sasvim jasno i svima koji žele da vidi, sasvim jasno da sve što se desilo ogavno na toj sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, koja je bila jedna od najtežih i najogavnijih od kad postoje sednice Saveta bezbednosti o Kosovu i Metohiji, dakle, najtežih, emotivno najtežih, gde se Aleksandar Vučić izborio svaka čast kapa dole. Ko ne zna kako to izgleda, ja sam bila jednom na sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Koliko vam treba energije, koliko vam treba emotivne snage da to izgurate, koliko ste pod trevom zato što predstavljate vašu državu pred celim svetom, koliko je tamo, a sada posebno, bilo nefer. I da je čovek onako branio, naš predsednik, onako branio interese Srbije pod onako podlim načinom i pokušajima. Načinom pokušajima da se unizi Srbija. I onda vidite u stvari da kada se on pobunio i kada je rekao to, ali to nije bilo dogovoreno, i kada je ona ambasadorka izgubila predsedavajući izgubila živci i počeo, što je prvo nekorektno sa njene strane, a ne sa strane predsednika. Ali ona postaje zvezda ovih medija koji imamo. E, vidite da nju hvale, kažu, upišala Vučića. Ali samo da vam kažem, a onda vi vidite da je ta njena zamenica koja je kao to dogovorila, se grli sa Vljosom Osmani, i vi u stvari vidite da je to sve namešteno. I vi vidite da je to sve unapred isplanirano. I da se junački Aleksandar Vučić borio, i onda imate ovde medije koji iskoriste to da napadnu našeg predsednika. Ili šeficu naše delegacije u Parlamentarnoj skupštini Saveta Evrope, Viljanu Pantić-Pilju, koja se borila zaista majstralno, koja nije ustuknula ni jedan milimetar. A šta je ona to uradila ili Aleksandar Vučić pa da obrukaju Srbiju? Ništa. Svako je mogao da bude ponosan na njihove nastupe. Svako. Što? Ni jedan ni drugi nisu ustuknuli. Viljana Pantić-Pilja isto članica Srpske napredne stranke, svaka je čast. Borila se, nijednog trenutka se nije uplašila, nijednog trenutka nije ustuknula. Vodila je našu delegaciju, uspela u našoj delegaciji da dogovori jedan jak nacionalni stav, gde sam ja takođe i kao predsjednica Skupštine se zahvalila i ostalim članovima delegacije koji se politički ne složu sa nama, Jeleni Milošević iz Stranke slobode i pravde Dragana Đilasa, isto imala jak istup, odličan istup. Ja se javno zahvalila, zato što kada se borite za Srbiju, nema tu razlika političkih. Evo, oglasio se i borite se za istinu i pravdu. Tako da, onako, i to je opet nekako nametnula i uspela i Biljana Pantić-Pilja. I hvala im oboma, ali da imate nekog novinara koji sve ovo iskoristi, bez obzira šta se dešava i kakvi su pritisci, napadne našu delegaciju, napadne predsednika Srbije, pa sram vas bilo. Pa videli smo, oni su preneli sve ono što je pisao juče i danas. Pa ja ne bi, ali da znate, evo sad emotivno malo, ali ja ne bi da sam novinar u toj redakciji. Pa rekla bih pre, evo, ja ne znam, otpustite me.
Pa ruku mi secite, ali neću to da radim. Neću to da radim. Nije to samo neprofesionalno. Nije to samo neobjektivno izveštavanje. To je jednostavno nešto što se ne radi. Ni u jednoj zemlji tako nešto se ne bi radilo. Tako je. Ali eto, oni prenose ono što se od natpisa nalazi u jutarnjem listu i njima je to radovanje i veselje. Pa dobro, njima Šolak kao gazda kaže, pa dobro, što gore po Srbiju, to bolje po mene. Oslabit ću Aleksandra Vučića, možda ću nekako ponovo ovi moji da se dokopaju u vlasti, pa ću ja ponovo da kradem i ja ću biti još finansijski moćniji. I to onda valjda cilj opravdava sredstva i može sve da se radi. Neko ti jadni novinari koji to moraju, taj prljav posao da izvude. U toj situaciji kad se Srbija nalazi pod toliko pritisaka, kada se naše delegacije bore na svakom frontu i zaista nekako ne bore se samo za nacionalne interese Srbije, bore se za pravdu, istinu, pravo. Vidite, oni kažu da ta čitava diplomatska ofanziva predstavlja poligon za srbovanje. I evo ga, Ponoš kaže o učitkivanju Vučića u jednim nacijama, kaže prevaspitali ga. Pazite. Pa dobro, jadno je to. Evo, to je najbolja reč. To je jadno. To je jednostavno jadno. Ako njih nije sramota da oni to rade, ja mislim zaista da na kraju krajeva zbog toga ni ne izlaze na izbore. Te stvari, svako je mogao da vidi od tog 17. decembra kako izgleda ta politika. Dakle, politika u kojoj vi trčite noge polomiste, ne možete pohvatati dovoljno aviona da na vreme stignete u Brisel i u Strasbur i u Berlin, da lobirate za neku rezoluciju Evropskog parlamenta kojom tražite ukidanje suvereniteta vaše zemlje. Pa ko će to da pozdravi? Sankcije. Pa ni ti ljudi koji su 60%, najmanje 60% ljudi koji su glasali za tu koaliciju. Ne može da pozdravi to. Kaže, pa mi u stvari lobiramo za to da se ukine Srpski parlament, da se ukinu srpski sudovi, da se ukine tužilaštvo, da dođu stranci da nam suspenduju zakone i da dođu stranci da vršljaju po Srbiji i vode istragu. I da dobijemo gaulajtera. To što su oni tražili tom rezolucijom Evropskog parlamenta nakon izbora u decembru 2023. To je više nego što Austro-Ugarska tražila 1914. pa smo mi ušli u rat. To je više. Austro-Ugarska je tražila manje. Austro-Ugarska je tražila da njihove tužilaštvo učestvuje sa našim institucijama u istrazi. I tada je Nikola Pašić rekao, pošto nije jasno koje su tačno njihove nadležnosti i u kolikoj meri oni mogu da utiču na našu istragu, mi kažemo ne. I onda je krenuo rat. A ne ovo da vi nemate uopšte, dakle da vi u svojoj sopstvenoj zemlji nemate nikakve ingerencije, nego da vam dođu stranci i da vam ovde ispituju građane, rade terenske provere, suspenduju zakone kao što je zakon zaštiti podataka o ličnosti, suspenduju parlament, zato što oni odlučuju koji zakon će se primjenjivati i koji neće. To može da odluči samo naš parlament. Narodna skupština Republike Srbije. I to niko ne može da pozdravi. Zbog toga oni ne izlaze na izbore. Na kraju krajeva vi vidite i sada da je to jedna istovetna takva politika. A to vam je politika da ok, ajde, što gore, to bolje. I sad se gledam ovi koji hoće na izbore nebitni. Kaže, ajde da proglasimo Srbe za genocidan narod na pravdi Boga. Oni kaže, super, ajde, nadamo se da ćemo ovo proći i to će da oslabi Vučića. Ma neće to oslabiti Vučića. To je protiv Srbije. To je protiv srpskog naroda. Gde god on žive. I protiv njih na kraju. Pa uključujući i njih. Ali kao, znaš, valjda je vlast važnija od bilo čega, mislim. Ali opet, da kažem, hvala onima iz opozicije. Beskrajno hvala onima iz opozicije. Kao što je Jelena Milošević. Koji su istupili. I rekli na kraju krajeva i oni su tamo pokazali svakako i interes i uzbiljnost svoje stranke. Dakle, ajde da nekako... Dakle, može nešto biti iznad dnevne politike i strančarenja. Pa da pokušamo tako i da kažem, ja ne, moj cilj nije sad ja čitavu opoziciju da ocrnim. Nije. Oni koji su došli na dijalog, hvala im. Oni koji su bili spremni da se dogovorimo, hvala im. Zato što sve to doprinose smanjenju tenzija. Oni koji su istupili, bez obzira koliko su opozicija i šta sve pričaju o nama, istupili na pozicijama Srbije
pravde, međunarodnog prava, statuta Saveta Evrope. Pa evo kao Jelena Milošević, hvala mu. Vuk Jeremić koji rekao, evo ja hoću da pomognem. Hvala mu. Da se slažemo mi, nismo mi promenili stavove. Po milion pitanja se duboko i iskreno ne slažemo. Ali hvala mu, hteo da, da pomogne sa svojim. Ovo je borba za Srbiju. Ovo je takođe borba ne samo za Srbiju. Zbog toga ćete vidjeti mnogo zemalja, kao što je pričao predsednik Vučić, koje će biti uzdržane, bez obzira na sve pritiske, ili koje će glasati protiv. Ne zato što one srbuju, nego zato što to što se nameće je suprotno međunarodnom pravu, međunarodnim principima, povelju Ujedinjenih nacija. Hvala vam. I samo da